dobrodošli na naš kanal. A kak ti je biti youtuberica? Ma tak, Okej, a? da snimam YouTube. Što radimo danas? Znači, Jelena Eli mora imati zavezane oči i ne smije ništa gledat i daću joj da opipa plišance i da pogodi koji su. Da li ste spremni za ovaj izazov? Da. Ok, da vidimo jel vidiš. Jel vidiš? Ne. Ok, krenut ćemo s ovim. Ok, čekaj. Prvo ću ti reći. Mislim da je to žensko. Mislim da ima... Balerina Kapućina. Dobro. Ajde dalje. A znate šta je imala ovak dršku, Pa pa da. tak sam radila. Aha, dobro, pa to. Zato što si Znači- rekla da je žensko, pa je. Aha, pa dobro, pa je. Ali čuješ? Koji će biti idući? Ok, ovaj ni ja ne znam kako se zove, zapravo mislim da je to taj. On nema zube, on ima nekakve šape smiješne, nema rep. A ja sjećam da nema reći. On ima smeđe oči. Mekan je. Nije neka. Pa dobro, nije baš jako. On ima baš smiješnu glavu. Samo je nekad kad je prilišana. Nemoj gledat. Ne gledam. Ok, ima nešto bijelo oko vrata. Vorvaloni. Ima okruglo tijelo. Vorvaloni, luliloni. Ne znam. Je! Dobro, baci ga tamo. Ode god. Voda. Ok, možemo dalje. Ok, ovaj tu plišanac, ima nešto mu izlazi iz usta. Čekaj, ne dam ti da ga puno pipaš, odmah ćeš pogodit. I mali je. Čekaj da ga pokažem kameri. Mislim, ja ne znam kako se ovo zove, ali... To sam ja. Ok, evo ti. Ajde, Ne, ovo ćeš odmah pogodit. Ko je to? ima nešto gumeno. Da. On ti je sladak. Ime mu počinje na slovo K. Nije, to je kapibara s Bravo! mrkvom i žvakom u ustima. Kaj ima žvaku u ustima. Ok, kapibara, baci je tamo. Može. Ajde. Ima neke smiješne papuće, ima nos kao slonić i ima glavu kao slon. To je to i kaktus je. Jel to možda neki brain rot? Da. Ajme, kak se zove? Čekaj, znam. To je... Kak se on zove? Pomozite mi. Lirili larila. Kaj nije to tralalero tralala? Nije! Ajme. Pa tralalero tralala nije kaktus. To je morski pas. To je slon. Ali kaj nije ovo tralalero tralala? Da je. Dobro, ja nisam pogodila, znači ti pobjeđuješ za sad. Dobro. Ušo. Ajde još. Da. Diraš moju ruku opet. Diraš opet. Ajde, opiši mi ga. Ima uši, iza mu je rep kao moći i ima dvije crtice iza dvije smeđe crtice i ima slatke obraze i ima slatke uši. Da nije, je li to neka životinja? Ja ti mogu reći nije, ovo je neki crtićam. Iz Jel filma. Čekaj, jel on ima munju? Da, Jel to... Jel on žut? da. Jel to Pikachu? Samo ti fali još jedan. Još jedan, da. Ne zaboravite kliknuti like i subscribe. I komentirajte koji vam je najdraži od ovih plišanaca. Eto, pa ćemo vidjeti. Ajde. Ajde.
Ima neke uši. Da, mekane. rozije. Rozije. I ima njušku. Ljubičaste boje. Ima roze još svjetlije. Jel kao moji nokti? Slično. Ne, samo je ovdje. Ajme, to je Stitch, ali ženski. Jej, nisam puno izgubila, samo malo. Ok, sad si ti. Uf, pa nisam baš dobra u ovoj igri. Pa zato što ti ja dajem teške. Da, pogodi ko je ovo. A ne dam ti puno da ga diraš. Samo malo. Ti ćeš odmah pogoditi. On je... To je on. Ajde, značiš odmah. Ima rep. Ozbiljan je, ima ozbiljnu facu. Ko je to? Tralalet. Bravo! Samo. Ovo je nekaj novo. Da. Pa to je neko živo biće. Neki čovjek, ne živo biće. Nije, neke igračka. Gledaj, kaj radiš ti? Kaj? Sad si napravila ružnu špagu neku. Ajme, znam ko je, to je ona plišana Barbika. Da. Pogodila. Moram pokazati. Ajde. Da vidimo kako se to Jelena Eli šminka. Hoćeš nam pokazati i objasniti šta to imaš od šminke tu. Ok, kaj si to uzela? Neću to, ovo je znam. Dobro. A kakav ćeš make-up raditi? Lijep. Stisnite like i subscribe. Ok, i u komentar ćete ocijeniti kako se našminkala Jelena Eli. A sad ćemo vidjeti kako se to našminka. Reci nam što ćeš prvo staviti. Morat ću si prvo to staviti da mi ne ode šminka po kosi. Aha, špangice, jel? Da i kečke sminkavati, da mi ti ih napravi. Ajde. A hoćeš one kikice kak ja znam imat? One dvije. Ne. Nego? Kak hoćeš? Ovako cijele. A, kao rep. Ne. Nego? Ovako. A, kečke. Da, kečke. A, okej. Ovo će biti najslađe kečke na svijetu. Baš i neće. Možda će... Ja ne znam raditi frizure. Dobro. Ok, ovo je sad samo da ti ne smeta, ok? Da. Sve možemo napraviti lijepe. Dobro, može kikice. Kikice? Ako želiš. One ko moje. Da. Ajde. Sad. Ali to bi trebao ove male gubice, da mi dvije male. Htjela bi raspuštaju. Dobro, evo jedna. Čekaj. Kaj? Kaj? Ovako. Čekaj da ti tu... Okej. Kikica. Ocijenite ovu frizuru od 1 do 10, pokaži se. Kako sam ja to napravila? Okej, sad ćemo vidjeti kako ćeš ti ja šminkat. Ne znam kakva je ovo šminka. Mislim da to nije šminka. Ajde, kaj ćeš prvo? Čekaj, ovo nisam. Ovo za oči. To za oči. Ne, ali da staviš prvo za oči, ne? Božićni. To je maska za lice. Daj pomirišim još. Lubenice. Čupa čups. Ajme, kak je dobra. Možeš to se staviti. Da. Ajde. Pazi kus. Ajme, čekaj će se to onak stvrdnuti ili kaj? Ne znam. Ja to nisam probala jer imam taj med jagode. Kak miriši? Kak miriši? Pazi da ne bi u oko, mislim da ne smije. O, ti si sad lubenica. Daj mi drži ogledalo da se vidi.